Fala, Pedro. Dobro jutro, drugari. Evo nas u još jednoj avanturi. Deo puta sam prešao autobusom, sada nastavljam pešaka kao i obično. I dalje potragu nastavljam u planinama. Sada idem na otprilike 700-800 metara nadmorske visine. Čeka mi još veliki uspon. Što se tiče vremena, bit će okej, bit će divan dan za treganje. Želim svima da se zahvalim na divnim komentarima od prošlog videa i podršci u mojim avanturama. Ko se nije pretplatio na moj kanal, neka to uradi. A mi nastavljamo dalje. Idemo. Evo, drugari, stigao sam na odredište. Mesto ne izgleda kao što sam se nadao, ali u svakom slučaju probaću. Probaću ovde da li ima nečega, ako ne, idem u blizini, ima još jedna lokacija sa kartama, sa karte što sam našao, pa probaću i tamo. Prvi nalaz, alka od lanca. Ovo je novije nešto, vuko je neko drva. Pa imamo pukolanac. Parče gvožđa nekog sa rupicom. Tu je i prvi novčić na površini. Jugoslavija u pitanju. Deset par. Vrh od metak, zrno. Gvozdeni. Drugari, ovaj teren nije dao rezultate, tako da sam se uputio ka drugom terenu. To se mnogo puta dešava. To je deo naše hobija. Nastavljam ka drugom odredištu, pa se vidimo tamo. Evo, drugari, da vidite kako lovci stavljaju so za životinje.
gdje voda izvire. I na ovoj nadmorskoj visini ima malih žaba. Već su se izlegli. Kako su nekada kuće izgledale. I ovdje su ljudi živjeli nekada. Ovo je podrum. Deluje malo sablasno. Ne želim da ulazim unutra. Bacit ću pogled i u dnevni boravak. Da vidimo kako je to nekada izgledalo. Interesantno. Male sobice, mali prozori. Sve je od drveta. Ogledalo na zidu. I ovdje je nekada neko živio i bio srećan. E, idemo dalje. A sada sam na mjestu gdje svake godine Sremuž raste. Pogledajte koliko ga ima. Nema lepša salata od njega u proleću. Svi znate šta je to. A svima je na dohvat ruke. Mala šetnja. I ima ga svuda. Malo limuna, soli, sirćeta i salata je prelepa. Zdrava i osvežavajuća. Evo mi na drugoj lokaciji. I ovdje nema nekih nalaza. Evo ga jedan lanac od motorne testere, sečena je šuma i bačenje. Potražit ću još malo pa vidjet ćemo. Bronzani deo nečega. Veoma zanimljivo.
Ne znam od čega je dok ne očisti. Jedva nađe koliko je malo, ne znam od čega je ovo bronzani deo. Hoće me ovi stari nože. Vrh koplja. Nije koplje, nego strela, je vrh strela. Lepo parče. Klin stari. Baš naoštren. Bila je neka drvena kućica, masiva. Gvozdeni klin. Niz velike u stranu se spuštam. Ne može da se vidi lepo na snimku koji je na Egiptu. Nadam se samo da na kraju nije litica neka, da ću morati da se vraćam. Dole se čuje reka i vidi se glavni put. Nadam se da ću da uspem da pređem negde. Visoko je do dole. Srećom ima staze. Još malo pa sam na glavnom putu. Boga mi bilo je uzbudljivo ovamo. Navraću mladih kopriva za zeljanik. Koprive su veoma zdrave, a ja zeljanik obožavam da jedem. Vrhove samo berem. Nabraću malo ovog divnog cveća za suprugu, da budem džentlmen. Ipak ona mi sprema sendviče i hranu kada krenem u traganje. Mali buketić, ko znak pažnje, neće biti na odmetu. Evo, drugari, današnja avantura je završena. Nadam se da ste uživali, da nije bilo dosadno.
pošto nije bilo nekih nalaza, ali to je deo ovog hobija. Najteže je naći dobar teren. Teren kad se nađe da je bilo neko naselje ili neka stražarnica ili tako nešto, uvek ima nekih finih nalaza. Ovaj put sam pretražio tri lokacije, nije bilo ničega. U svakom slučaju, dan veoma ispunjen. Lepo sam se šetao po prirodi, video prelepih predela. Tako, želim vam svako dobro i vidimo se u sledećoj avanturi. Puno pozdrava od vašeg Miloša. A što kaže naš narod, put pod noge i lagano kući. Ćao!